sam jako zadovoljan, čestitao bih momcima na, na jednoj korektnoj utakmici, dobroj igri, takođe ekipi Hana na borbenosti, korektnoj fair sportskoj igri. Ovo je druga utakmica, rezultat realno nije u planu, ali opet je lepše malo kada se pobedi. Igrali smo sa svih 11 igrača, potrudili se da damo priliku i mlađima. Ekipa polako sazreva, kao što znate, pripremne utakmice služe za da detektujemo naše slabosti, ponajviše i vrline normalno, ali da slabosti nas zanimaju, da probamo da ih prepravimo u narednom periodu i to je put kojim ćemo ići nadalje. Pomenuli ste slabosti, ajde, šta je ono što ste videli iz ove dve utakmice i sa treninga? Mi pokazujemo ono što smo se krasili u prošloj sezoni, mi ćemo istrajati na tome, jedan visok nivo zajedništva, jednu požrtvovanost, respekt prema protivniku, veru u svoje mogućnosti, bez obzira na mladost, na kvalitete ili ne kvalitete, koji igrali smo bez Dušana Filipovića, koji je u Palezi. Očekujemo da se stabilizujemo narednih dana. Mi smo jutro imali dva treninga pre utakmice, tako da sasvim sam zadovoljan, nešto što smo želeli, to smo i ostvarili, idemo dalje. Naredna utakmica? Naredna utakmica je idući vikend, je u subotu ovde protiv Tamiša, koji je član KLS-a. Verovatno ćemo igrati još jednu koja trenutno nije potvrđena. Idemo korak po korak, jedna ili dve nedeljno, tako da mislim da ćemo uspeti da spremni dočekamo početak sezone.